Orao, javi se. Orao, javi se. Prijem. Orao pao. Orao pao. Eno ga sunce. To je mesec, srećo moje. Mesec. A gde je sunce? Trebalo je onog debelog da izvučemo napolje pa da jedno pola sata ga šutiramo u dupe, da ga stavimo u šak, da mu skinemo točke. Odakle ti pare, pederube? Jel ti to plate? Jel prošla trojka? Jevote, kako je tebi dobro. Sama. Ujka, da Bog da ti umreš ako ja lažem. Pa gde sam ja bio? A strugo se robi. Pa ti se mrtvoso tamo u sobe. Oni ljudi dođoše sa džipem, njih 10 i... Jeli bre? Pa gde si ti bio? Pa ja sam bio tu, mislim, ja sam pružao otpor. A njih je bilo 10 na jednoga u kišnoj noći. O, zar se i to može? Ja bez moj moped ne idem. Kloni bre tu pušketinu. Ne brinite, puška je zakočena. Ja sam sama, sama u samoći, samoća je sam... Ne znam reći, oni znaju reći, ja ne znam reći. Sledeći put izvešte da pišete s pisaću, a ne s šivaću mašinu. Vođenje ljubavi. Karanje. Vođenje ljubavi. Utovar. Vođenje ljubavi. Zigovanje. Vođenje ljubavi. A gde tu vode? Šta to radiš, kume? Pa vežbamo, kume. Probamo za film. Ti ćeš ovo isto da radiš, samo sutra. Odakle bre ova vutra, jeli bre? Da li je mali povraćao noćas? Jeste. Nije. Jeste. Ili nije? Pa ne znam. Nije. I šta vozi Batistuta? Šta misliš, a? Ne znam. Ferrari. Jugo. Ne seri da vozi Jugo. Vidi čovek, po svega mi... Porodila mi se taj espresso. Ali 65A, crni kabrio, ja mu lično dovezu iz Kragujevca. Da znate da je ukusan Pantelija. Ujka, šta radiš gor? Ujka, pa šta ja pomoć? Šta se dereš, bre? Ujka! Ljudi, Ujka, si živ, Ujka! Pomoć! Šta ću ja, pa ti umreš? Drahče! Šta sam noćas propustio? Ništa. Joj! Polosovina. Jel tražim je 3 dana. Komšo da te poljubim. Ali si mi sreću i... Ma jok, bre, nije ovo polosovina. Nije, hvala ti. Bar jest. Jeste, evo ima završetak. Polosovine. O, nije. A? Klinci našli na ledini, a ja da pomognem. Pa ako su klinci, onda je polosovina. Ma tko znaju klinci šta je polosovina? Ajde, beš. O, Turci! Ups, izvinite što vas budim, htio samo da vam napomenem. Šminka vam se malo uzimala. Koliko ovde džabale baraža. Ti, buđavi, dođe ovamo. Brže! A jesi li ti muzičar? Ne, nisam muzičar. Nisi. Jesam. A jesi? Šta li jesi? A jesi, a? Pa ne, kažem nisam. Samo tetki da odnesem lek, pa ću... Naći će se i bez tebe. Brže kod kapije tamo. Ti ćeš da ga duvaš večeras, majmune, samo što toga nisi ni svestan. Šerife, ne zaboravi da sam ja duh koji hoda. Ma ti si kurac na biciklu, a ne duh koji hoda. Nemoj da se kurčeš. Ovo je jače od mene.
Džiberu, nemoj da ti manijak da po pičci. Džiberu, nemoj da ti manijak... Pa šta ti si? I znaš možda koliko je sati? Udari se zbog tebe. Izvini. Pičko jedna. Ako mi sad se vratimo u grad da plivamo preko. Ona ti dalečka krivlje. Ma jok, more, nego nosila nove cipele na sabor, pa je ubile. A, to. Nije što je moja boga mi, a lepa ti upisana. Vozi brže! Ne može brže, jurimo 30! Šta će vam moja povlastica? Ne, u redu. Gospođa ima povlasticu. Za primjer. Ovo je za primjer. Vama ne treba povlastica, razumete? Zašto mislite? Ne treba, nema šofera. Razumete? Nema. Nema ko da vozi. Nema. Ne treba vam povlastica. Ne. Nema. Da. Boli ga kurac. On pije kafu. Kapirate? Pije kafu. Jebe mu se da vozi autobus. Ne treba vam povlastica. Pa ne treba vam uopšte povlastica. Koji će vam kurac povlastica? Nema sistema, nema karte. Jeli, hoćete ja da vozim, a? Jel hoćete? Ubacim ga u prvu odosmu pičku lepu materinu. Izvidite, jeste vi malo čas zvali? E pa ovo će centrala da pogreše jednom, ali ne 100 puta. Slušajte, druže, možda ste dobili pogrešan broj, a ste dobili ono kog ste tražili. A šta, nije vam jasno? Nije vam? E, bit će vam jasno, bit će vam. Jebat ću ti majčinu! Marš, Kilena, marš! Koja reč, čovječe, šta objašnjaš? Koja reč je? Alo, koja reč? Stani, alo, koja reč? Pa d jebem te usta, bre. Šta d, bre? 5 gareti bili d kid. Si ti normalan, bre? Si ti normalan, pička ti materine, smo rekli nema ličnih imena. Pantiću. Čekaj, zatvori vrata. Ulazi vrućina. Što si on izverio tako? Ko ti rastu kutnjaci, a? Nije glupata naša muzika. Šta je to? Nešto dudu, tik, tik. I? Kurac. Ali Neven se pre 9 godina udavio. Gdje se udavio? U govni. U našim govnima. Izvuci neku važnu informaciju. Mršava. Ja bi da mi to koljemo, kume. I onako će priča da smo je klali. What did he say? Da mi kuću prekokriva. Ko je ono tamo, bre? Moja čerka Milka, ubio te Bog. Ti si spaso, bila mu... Dok većina vaših vršnjaka ide u školu, vi ste se opredelili za drugačiji put. Zašto? Život nas natvara. Kako to mislite? Ma, ložim te. Ja sam pročitao od vas mnoge knjige, recimo kao na primjer ono... Pađi vamo! U smislu, pa ja ti to mene ispituješ? Tu tebi njenom iz uva. Bitango jedna, umeš da laješ, a gadivo pojma nemaš. Ajde gukni, dede gukni mi gadivo, ajde gukni. Šta dede? Zavidit će Bečka filharmonija. I onako iz muda. Molim? Mislim iz duše. A da. Hoće, sad ga ja uzimam po svoje. Kumpa ja uzimam, ajde izlazi. Što te ne zakla tuta Bugarin? Da te bude! Dolce Gabbana, a? Pa i njega ćemo da hapsimo. Da znaš? I reći jeste, kriv sam, jeo sam govna, baš tim rečima, bez moljenja. Jeo sam govna, radio sam to i to, jer sam bio slep pored očiju. Rak! Kakav rak? Pa nisam znao da ti boluješ od raka noć, od sunce ti kao nisam. Jal boli! A te baš sada dobiješ bolove. A nije taj rak, nego reč! Šta, gde? Danas zeleno, sutra crveno, preko sutra, jeli, žuto. Viškom tih muških hormona, da ti muževni, da oni brže oćelave. Pa verovatno, u stvari u pravu su, jest. Što bi značilo, jeli, da su oni, da su bolji ljubavnici, mislim, prave muškarci.
a ne ovi pederi, ovi s kosom. Glupe voditeljke po ceo dan kenjaju o modi i o tako nekim projektima. Kenja mi se od projekata! Kenja mi se! Boli me uvo gde ste bili. Gde ćete imati sledeću reviju. To se pomerilo za vaš izgled. Boli me uvo, bre. Ja neću da izigram kretena da bi zaradio pare. Jebite se, manekeni! Jebite se! Tebe je udario brzi voz, Gavraniću. A ti se i dalje trkaš sa putničkim. Tu je tvoja greška. Sve je to sjebano u glavu, čovječe, ko ih jebe. Jeli, braće, jeste čuli nove vesti s ratište? Bugari su ušli u Sofiju. Jeli Supak? Koje si ti nacionalnosti? Ja sam narkoman. Čistio sam čaletom pištolj i opalio. Kako to da imaš 5 rana? Pa ja sam uperan dečak. Izlazi iz mog groba. Odmah! Dobro večer. Beži! Jo, kako montira.